bijem te nakura. Se smijemo sad svi ili ko da se smije? Tvoji drugari tamo retardirani. Vi. Znači, samo mogu tamo tvoji drugari retardirani se smiju, kontaš? Niko drugi. I ti i tvoji drugari. Iz škole, sretni. Ili imate neki problem, možda dojem tamo da vas pobijem, bre, sve od vas. Hajde, hajde. Odakle se pregrade? Sarajevo, hajde. Sarajevo, ukol... čekaj da vas slikam ja za jednog lika tamo iz Sarajeva da vas isprangija, brate. Hajde, namesti se. Hajde, hajde. Jesi li? Nisam, čekaj, nisam. Hajde. Da pišam ti mater usta, jes čuo? Hajde, namesti se, još pola sata tako stoji. Još pola sata tako stoji, hajde, slikam, hajde. Hajde. A ti kako je debil, ma. A youtuber onaj debil. Hajde, brate, je tako, stoji 5 minuta. Znači, nemoj se pomerati, hajde. E, tako, hajde, stoji. Jebijem ti. Još, bre, još. Lako ti jebem. Još stoji, hajde. Sigurno mu je baka dobra kad imam baku mla. Hajde, brate, može. Baka. Kako se prska baka? Da se smijemo, ko da se smije? Sad se ovaj tvoj drug nije smeo u crveno. Znači, bar se ti malo smeo. Znači, niko ti se ne smije, brate. Ja i? Ja i? Div retardacije, klasnije, ja sam u četnik. Gledaj, četnik. Tako ti se i Nana mrtva smijala. Nekad. Šta će? Koje mudonje, brat. Znači, te mudonje najviše volim. Tebe kad bi te vidio uživo, znači glavu bi ti polomio. Pa smiješno je to, brat. E, vidiš kako je smiješno. Bar sam ja duhovit, ali ti si glup i nisi duhovit. E, baš se duhovno. Ako treba nešto, brate, javite se. Ukoliko sati da se javi? U koliko sati? Ja. Šta u koliko sati? Da se javim. Znaš šta da se javiš, samo je kurac. Ja. Jesi ti bio tu? Volio ti popušti kitu. Pa vidi se, ti onako malo ličiš, brate, na te vrste ljudi. Malo pod broj jedan.